Mi si siedi, odavde sad si ja bijem. Ne, ne, ne. Alak, smašu, mašu. Mašu, mašu. Lako se ijo, Dražene, a vidi koliko je dole rasuto aluminija. Putem. Bilo bi najbolje da smo bili u avionu. Pazi, ali u avionom pravcu je okrenut motor. Ne. Da? Di mu je kupuk. A di mu je onaj killer i di mu je onaj zaštitnik? A čovječe, nemoj pričat o killeru, nešto jesi vidio... Može?
Lijepe fotografije se rade od ovuda. I barem zraka ima dosta. Ne znam kad je mama unutra.